Olga, super je vidjeti uspeh, naravno nikad nije lako posle poraza, pogotovo na Grand Slamu, pogotovo na Wimbledonu, ali tvoja gradica Grand Slamova je malo drugačija nego kod većine, ili tako? Neki su Grand Slamovi bitniji i važniji za te. A da, mislim, nije nikad lako izgubiti u prvom kolu i imala sam taj neki dobar strik na Grand Slamovima, to svi šale, kao Olga kad igra glavni, ne gubi prvo kolo, pa se to ovaj put desilo, definitivno da nije baš moja omiljena podloga u smislu da nisam nikad igrala toliko puno na travi, nisam nikad imala vremena nešto se naviknem, potpuno nešto novo za mene, tako da žao mi je naravno, ali nekako moram nekad biti malo i realna i da ok, kažem, dobro, ovaj put možda nije bilo za mene ovo, ali vidjet ćemo i sledeće godine možda se nešto desi. Vidi, on meni onda više krivo nego tebi, zato što ovu devojku si mogla da dobiješ, naravno, prvi set je bio stvarno egal, vratila se break, vratila se i onda od tog trenutka si zapravo stala. Pa, mislim, nisam sigurno namerno stala, ali ona ima dobre rezultate trenutno na travi, mislim svaku igračicu možda pobediš i to sam više puta dokazala, ali mislim da je ovde ona u tim bitnim momentima odigrala bolje od mene, prosto par nekih prošlih mečeva sam ja bila ta koja je odigrala u bitnim momentima dobro, ovaj put je to bila ona i mislim nema šta, srećno je u daljem kolima i to je to. Dobro, šta ćemo dalje? Pa dalje ćemo na šljaku. Ima tih turnira po Evropi, to sam planirala da igram. Isto tako čekam i za olimpijske igre, da li postoji bilo kakva mogućnost. Čula sam da ima mogućnost, ali nije ništa sigurno. Puno će možda, puno devojaka se još nećka šta će da igra. Tako da, eto, to bi mi bila baš velika želja, pa vidjet ćemo. A čekaj, a kad je zapravo taj cut-off za Pariz? Iskreno ti kažem, nemam pojma. Eto. Ako igram, igram. Ako igram, onda ću znati. Ako me vidite u Parizu, tu sam. Da, ako budem igrala, saznaću, nadam se, malo ranije da igram i to je to. Ja, kaži mi, taj kontinuitet, to je ono što mi kod tebe svi želimo da vidimo. Dakle, pokazuješ koliko možeš, i sad ti ovo stvarno ne pričam kao jedno smo mi. Ajde, mi te znamo od kako si bila Valicka, prema si postala Izner. Ali strane kolege, kada priču tebi, kažu to je devojka koja ima neverovatan potencijal i stalno tražimo taj kontinuitet od tebe. I sad je, naravno, pitanje koje trenutno smara, ali hoće li doći taj kontinuitet posle ovakvih rezultata, Paris, Roland Garros i tako dalje, jesi se našla? Pa znaš kako, puno sam puta dobila to pitanje i nekako uvek tražim da kažem onako najiskreniji odgovor i onda se ponavljam ja 100.000 puta, ali ajde, žao mi je što sam u nekim momentima kada sam mogla imala bol u kolenu i te neke povrede koje su me pratile i koje me prate, nažalost. Prosto, stvarno sam, žao mi je i nadam se da od sad pa nadalje, ajde, barem da imam taj kontinuitet. Ja ne kažem, kada ne kažu treba ti kontinuitet, to je to. Niko meni ništa ne garantuje, niti ja sebi garantujem, ali bi volela sebi da dam onako jednu fair šansu da možda odigram pa i jednu full sezonu, dve full sezone, jer ja kažem, ja kad igram, ja igram dobro i ja sam imala rezultate i prošle godine na šljaci i ove godine sada na šljaci, ali kad dođe, mislim, kad me strefi ta povreda, ja prosto, devojke i dalje uzimaju te bodove na tim turnirima, a ja ne, ja se držim za ono što sam uzela u tih par turnira. Tako da stvarno se nadam da ću uspeti, da imam taj kontinuitet i samim tim nadam se da eto, će rezultati doći. Dubl? Ovde? Pa ne igram. Ne, zato što sam kroz kvalifikaciju. Ideš to pre. Samo da odemo odavde. Nemoj me čoveče, pomislit će ljudi, ne znam šta, ali da, letim sutra, ujutro. Kaži mi, da, prvi let. Odmah, pekarski onaj. Ko dobije večeras fudbal? Pa Slovenije, naravno. Bar da bude 1-1, a? Nekako. Ne, nek bude 0-0, pa u stvari ne, nek bude 1-0. Znači, go 0. Nema golova, a onda nek daju, Bože, koliko god žele. Viš ti kako ti drugačije stvari razmišljaš? Pa jeste, stvarno, znaš ono kada kažem, ma nek bude bre koliko god. Ne, znači nema golova. Ajde, hvala ti puno i srećno u Parizu, nadam se i bukvalno tamo, ja majke mi mislim da to može i medalja ako si tamo. Pa daj Bože, ajde, nemoj miš kako mu urekneš sad, beži, ajde.